Može, da. Može. Čija je to školarina, čija je ovo plaća, čija li je Bolonja, ostaću bez gaća. Dragina školarina, Draganova plaća, Draganova Bolonja, ko će to da plaća? Moj Dragane, pokradi me milo, jesi skoro na faksu mi bio. Jelam tamo nešto uplaćeno, imlam je do kraja uskraćeno. Moj Dragane, pokradi me milo, jesi skoro na faksu mi bio. Jelam tamo nešto uplaćeno, imlam je do kraja uskraćeno. Vratit će se i Dragan, smislit ću stomaka, poješće se pare naših studenata. Pokrašće nam Dragan svu izadnju paru, ući ćemo u Evropu u velikom kvaru. Moj Dragane, pokradi me milo, jesi skoro na faksu mi bio. Jel nam tamo nešto uskraćeno, ili nam je do kraja uskraćeno. Jo, moj Dragane, pokradi me milo, jesi skoro na faksu mi bio. Jel nam tamo nešto uplaćeno, ili nam je do kraja uskraćeno.